Dobar dan. U današnjem videu ću vam pokazati kako da napravimo zajedničku Wakelet kolekciju koja će u sebi sadržati sva naša pisma zahvalnosti. Idite na opciju stranice. Otvorit će vam se, kao što znate, spisak svih stranica na projektu. Izaberite pismo zahvalnosti. Kao što vidite, ova stranica se sastoji iz dva dela. U prvom delu se nalazi tekstualno uputstvo, u drugom delu se nalazi naša prezentacija. Ove dve slike koje vidite su tu stavljene samo radi probe, ja ću ih malo kasnije skinuti, a sada samo želim da vam pokažem kako da dopunite našu zajedničku prezentaciju. Iza ovih crvenih slova nalazi se skriveni link, pritisnite tu opciju i on će vas odvesti na stranicu Wakeleta, na kojoj će se od vas prvo tražiti da unesete svoje ime, pošto je prezentacija zajednička, bitno nam je da znamo ko je dodao šta od materijala. Ovaj ovde krstić možete i da pritisnete da isključite ovaj prozorčić. Malo mi je spori internet, pa vas molim za malo strpljenja. Dodat ćete svoje ime, na primer, proba 1, i pritisnut ćete opciju Add. Otvorit će vam se prezentacija koja trenutno izgleda kao što je na ovoj stranici, a mi ćemo je dopuniti tako što ćemo izabrati opciju Edit Collection. Kada malo scrollujete na dole, primetit ćete ovde neke zelene plusiće kojih ima više, što znači da bilo gde ovde možete da umetnete svoj materijal. Ja ću otvoriti ovaj prvi na koji naiđem. I vidite da vam on nudi još nekoliko novih opcija. Da dodate link ka nekom web mestu, da dodate svoj tekst, da dodate fotografiju, da podignete neki dokument sa vašeg računara koji ima PDF ekstenziju, da kreirate novu kolekciju, da dodate nešto sa Google Drive-a, sa OneDrive-a ili video sa Flipgrid-a. Nama za ovaj zadatak ovde treba jedna od ove tri opcije, da dodate svoj tekst ukoliko želite da otkucate pismo direktno u ovoj prezentaciji, ili ono što pretpostavljam da će većina vas uraditi, da napišete pismo, da ga fotografišete i da ga ubacite u kolekciju, ili ako ste kucali u Wordu, možete da sačuvate kao PDF file pa da dodate na ovu prezentaciju. Ja ću izabrati opciju Dodaj sliku, ponudit će mi da dodam neku sliku sa svog računara. Izabraću recimo evo ovu. I vidjet ćete da se polako ta fotografija pojavlja u ovoj našoj zajedničkoj prezentaciji. Kada mišem pređete preko nje, primetit ćete dve opcije, delete ukoliko ste pogrešili pa želite da je obrišete i ovu jednu lovčicu koju ukoliko pritisnete dobit ćete opciju da unesete naslov slike, na primer, i neki opis po vašoj želji, možete i ne morate. Kada završite, pritisnite dan, potvrdite još jednom sa dan i to je to, vaš materijal je dodat na ovu prezentaciju, a ukoliko se vratite u TwinSpace i osvežite ovu stranicu, možete primetiti da se vaš materijal pojavio i na ovoj našoj zajedničkoj prezentaciji. Toliko za današnji video, nadam se da vam je koristio i da će vam sada biti malo lakše da završite i ovaj zadatak. Vidimo se uskoro sa nekim novim uputstvom. Pozdrav!